Dobar dan. Tačnije, dobro jutro. No, oblačilo se, bilo je baš lepo jutro, ali evo, ipak ništa od toga. Krećem za Čačak, tamo idemo na utakmicu, aj malo da zabeležimo šta se dešava u jednom od vrlo interesantnih košarkaških gradova u kojima sam posljednji put bio jako davno, o čemu ću pričati. Spreman sam si po benzin, proverio gume, upalio auto, čak i op, tečno za stakla. Evo ga, ako je. Da, ništa ne može da me iznenadi. Radujem se odlasku tamo, dugo nisam bio i pre nego što krenem, eto, neke uspomene za Čačak koje onako nosim, osim klupske košarke u, što se prvenstva tiče, tamo sam zaista doživio najbolnije poraze, jednom od Partizana u polufinalu kupa i drugi put u polufinalu od Zdravlja. Jednom sam igrao za BFC, drugi put za Budućnost. Bilo je veliko iznenađenje, ali potpuno zaslužena pobjeda Partizana. U svakom slučaju, ako smo imali dobijenu utakmicu, šutirao sam za nerešeno, promašio. Izgubili smo tri razlike, lopta se zavrtela i izašla iz koša. I drugi put je bilo kada je Zdravlje slavilo jedan poen prednosti. Veliko iznenađenje za tadašnju košarkašku javnost. Mi između nekih evroligaških utakmica, ali potpuno zaslužena pobjeda, i te godine nismo uspeli da dođemo do Final Foura kupa. U svakom slučaju, Velja, naš drug Velja, me čeka u Čačku, nadam se i lepšem vremenu nego ovde, s obzirom da su najavili kišu, i nadam se da će ovaj dan biti onako vrlo interesantan, nadam se da ću sresti neke ljude koje dugo nisam video, a i da ćemo gledati jednu pristojnu košarkašku utakmicu. Kažem, nisam dugo bio u Čačku, a onda mnogo više o Čačku iz Čačka, malo će biti glupo da snimam put, nema ni jedan razlog, s obzirom da se dosta brzo stiže, i očekujem da sledeće uključenje bude upravo negde iz neke od pečenjara. Vidjet ćemo šta je Velja smislio, mislim da priča o pečenjari kod Dula, malo da izreklamiramo Dula, a verujem da je preporuka prava, jer ipak odlazim tamo gde mi domaćini savjetuju šta je dobro. Vidimo se uskoro. A vi ovo u stvari gledate tek posle svega što budem zabeležio. Uskoro se gubi radio nostalgija, pa reko, ajde da kad već mozgam vezano za Čačak, da podelim s vama nešto što ste možda znali, možda niste, a to je koji su igrači nastupali za Čačak. I sad, naravno, idemo u onu prošlost koje se ni ja ne sećam dobro, naravno, nemam baš toliko godina, kada je Radmilo Mišović bio jedan od najboljih strelaca Jugoslavije, čovjek koji je celu karijeru proveo u Čačku i koji je sinonim za čačansku košarku. Naravno, tu je i Kića odmah posle njega, i ide ta urbana legenda da kad je Kića postao igrač Evrope, da su se sreli oni Radmilo Mišović, i Radmilo Mišović konstatuje, kaže, vidi ga, kaže, prvi u Evropi, ali drugi u Čačku. Tako da, eto, verujemo da je to možda i tako bilo, u svakom slučaju je simpatično, ali posle njega dolazi taj jedan period koji, u kojem Čačak ne igra tu ulogu koju je možda imao ranije. Međutim, to ne znači da, samo da uzmem, to ne znači da je tu bilo loših igrača. Naprotiv, neke od njih gledate i sada u Čačku. Trener Dejan Mijatović, čovjek koji je prošao kroz sve selekcije Košarkaškog saveza Srbije, veliko iskustvo, Čačanin, bio je ozbiljno dobar igrač. Prvi put smo se susretali u okviru B lige, kad sam igrao za OKK Beograd, bio je dobar šuter, zajedno s njim Mihajlo Šušić, kojeg bih voleo da vidim danas, ako ništa drugo potražit ću ga, verujem da je i on za vikend tu, s obzirom da vodi, koliko se ja sećam, vodi klub Mladost, ili možda Žele, ili možda su nešto fuzionisali, on i Borac, ne znam sad tačno kakva je situacija, ali voleo bih da ga vidim. Ne zaboravite da je u Čačku na kaljenju bio Haris Brkić. U onom periodu kada je došao iz Sarajeva, kada je možda u Partizanu bilo dosta igrača koji su pokrivali tu poziciju, Haris je otišao tamo, igrao, ja mislim, i počeo da stvara te uslove za povratak u Partizan.
jedan od najboljih strelaca Juba Winston lige, Miroslav Radošević, dao je Zvezdi, sada karikiram, ne znam tačno, Zvezdi i Partizanu u istoj sezoni, ha, između 52 i 56, nekima 52, nekima 56, ne znam tačno kome. I sećam se da smo igrali u BFC-u kada se to dešavalo i onda ponosni smo bili kada je Mire završio utakmicu u Novom Sadu sa 13 poena, od toga sa 9 sa linije slalomnih bacanja, sećam se dobro jer sam ga čuvao, jer smo imali posebnu taktiku za njega i uspeli da uradimo ono što je Muta Nikolić tražio i te godine smo pobedili obe utakmice i u Čačku i u Beogradu. Mislim da se zvao Nebojša Bukomirović, jednu sezonu je odigrao za Čačak, nevjerovatan playmaker, nevjerovatan u smislu lucidnosti i brzine i svega, igrao kasnije za Beo Petrol, ne mogu da setim gde je završavao karijeru, ali to je taj period kada igramo onu ligu koju se svi sećamo, Juba Winston ligu. Autohtoni Čačani, Cvika Savić, ne mogu setim imena, Centrić, jedan četvorka, prilično dobar igrač koji je isto u tom periodu igrao. Oliver Popović je otišao, imao je čudan put i on bi kad je bio kod nas gost, imao je čudan put kako se obrao u Čačku, odigrao jednu ili dve sezone, ne mogu da se setim, i u svakom slučaju obeležio čačansku košarku. A onda ide onaj period kada mladi Teodosić i Raduljica, kada je Čačak filijala Železnika, pa onda oni igraju, ali oni su išli više, to je bilo, ja mislim, u prvoj B ligi, ne verujem tada, ili je možda bila prva, a već postojala ABA liga, ne zamerite, ne sećam se, ali eto, i oni su branili boje borca iz Čačka. Tako da, mnogo dobrih košarkaša je prošlo kroz Čačak, Čačak možda nije beležio te rezultate, u tom periodu bilo je dosta jakih timova i liga je bila jača, ali eto, spomenuo sam već šta se dešavalo u Čačku vezano za kup, ovo se dešavalo vezano za ligu i volao bih nekoga od aktera to iz tog perioda da zaista i sretnem na ovom jednodnevnom putovanju. Počela je kiša, vreme se promenilo, ne znam šta me čeka tamo, ali znam da me čeka Velja, što je dovoljno dobro. Žao mi je što Luka nije tu, nekih mnogo 3 na 3 basketa danas, a on je čovjek koji napravi atmosferu kada prenosi te utakmice, to jest te mečeve koji nekada znaju da ne budu mnogo interesantni, ali ih on učini interesantnim. U svakom slučaju, sledeća stanica Dom kulture, naravno Dom kulture, moramo da se bavimo kulturom, Dom kulture u Čačku, nadam se da ima neki parking u blizini i nadam se da će to biti vrlo brzo. Nestao je Radio Nostalgija i onda ne znam koji da izaberem. Poslušat ću neki od vaših saveta kada budemo sutra bili uživo u redovnom podcastu od 9 sati. Vidimo se kasnije. Evo nas, idemo na utakmicu, šetamo Čačkom. Velja, Darko i ja. Hala je koliko? 5 minuta odavde? 5. Spremni smo, popili smo kafu. I idemo sada da vidimo jednu stvar koju znamo, a možemo da vam otkrimo, u stvari za vas to neće biti otkrivanje, a mi je već znamo, Kuzmić nije u sastavu, viđen je u Beogradu. Dugo nisam bio ovde, prilazio sam hali s jedne druge strane, dugi niz godina, i pravo da vam kažem, baš mi je zanimljivo. A naročito nikad nismo imali vremena da ostanemo u Čačku, obično je to bilo hotel Livade, tamo je popodnevni odmor u najledenijim sobama u univerzumu i onda idemo na utakmicu i odmah posle utakmice lunch paketi sa Bečkom. Bečka šnicla, salate nema ništa i neki kolač. Tako da to su sve uspomene od Čačka i danas sam eto prvi put u stvari duže u Čačku. Obišli smo znamenitosti, muzeje, galerije, svratili čak i u poneku kafanu i kafić. I evo sad, kažem, polako idemo na utakmicu, a tamo ćemo da vidimo ko nas čeka što se Zvezdinih igrača tiče. Ja se nadam uzbudljivoj utakmici, zato što Borac poprilično pristojno igra ove sezone. Pobedili su onaj Triler protiv Mege. Da vidimo kako će to izgledati u ovoj dvorani. Nebrojeno puta je bilo vrlo neizvesno. Tako da, voleli bismo da gledamo dobru utakmicu i večeras. Ona analiza svega što se dešavalo ide posle utakmice, to će biti live, ali kažem i to ćete već vidjeti s obzirom da ovo ide kasnije.
a ja se nisam navikao da pričam za nešto što će tek da dođe. U svakom slučaju, zaboravio sam par igrača koji su vrlo bitni za istoriju Čačka, ono što sam pričao u kolima, pa na to da nadovežem da je Mihajlo Grušanović igrao za Čačak. One godine kad je Stepandić bio trener, oni su se pratili gde god, sem one jedne godine u Beopetrolu. I Marko Ivanović, koji je sada, šta je Darko? On je direktor budućnosti, direktor borca, tako da je on neko ko je obeležio istoriju ovog kluba. One igrače koje sam spomenuo, naravno, već dobro znate. Jedan od njih, malo čas smo bili s njim, Mihajlo Šušić, pravio nam je društvo, pričali smo o ljubavi Winston ligi i volao bih jednog dana, kada prođu ove aktuelnosti Evrolige, da se jedan od podcasta pozabavi baš time, a da nađemo i neke goste koji su možda manje poznati, a verujte, bili su pakleni igrači u svoje vreme. Da, ovo je prilaz. Tako, ovdje smo dolazili, ovdje ide. Tako je, eno ga gore. E, ovdje nas negde ostaje autobus i onda mi klaj. Tako da vraćam se na sećanjem u ono vremena kada smo ovdje izlazili i išli do dvorane. To su 94. 5. 6. i tako dalje. U svakom slučaju, vidimo se u dvorani. Da, evo odjave za današnji dan. Osim ove kiše na putu nazad, sve u redu i dan je bio lep. Dočekali su me Velja i Darko i proveli smo jedan lep dan. I uživali u jednoj dobroj košarkaškoj predstavi. Dakle, za sve oni koji vole košarku, ovo je bila jedna utakmica koja stvarno može da ponudi mnogo toga. Od nekih dobrih poteza, od vrlo interesantnih igrača koje nismo imali prilike da gledamo, ne mogu da kažem da sam pratio baš borac i to šta su radili u prethodna dva kola, tako da sam izuzetno iznenađen kvalitetom momaka koje su izabrali i Bircom i Seguom i Franklinom. Zapamtio sam svu trojicu, što nije bilo ni malo lako. Zvezda sa svojim brigama, ali sa jednom zabeleženom pobedom, mislim da u određenim segmentima i u nekim statističkim podacima to nije bilo toliko loše, ali mora bolje zato što dolazi dupla nedelja i onda su očekivanja mnogo velika. Borac u sve ovo što je uradio večeras možda pružio i neku bolju priču od onoga što su i oni sami očekivali, ipak nije protivnik kakav Zvezdu očekuje koliko u sredu. Što se Monaka tiče, oni u svojim problemima, dva poraza, ne treba razmišljati o tome, ne treba misliti da će doći ovde da odigraju tek neki meč, mislim da moraju da se izvade iz krize, Saša Obradović to želi i treba biti oprezan, treba imati sve snage na raspolaganju i zato me malo iznenadio sastav za večeras, ali bože moj, nekako sam mislio će Lazarević, možda ne Kuzmić zbog činjenice da Kuzmić, da nema nekoga ko može da parira njegovoj igri, da, ali svakako sam negde video Lazarevića da se neko od igrača odmori ovako po 22 minuta, samo ljudi moraju da razumeju, nije sad to kod igrača najveći problem. Da je danas umjesto utakmice bio trening, bio bi duplo jači. Dakle, ovih 22 minuta Teodosića o kojima svi pričaju i mahom ljudi pričaju, nije neki problem. Ipak je on čovjek koji zna i da dozira i sve. Prema tome, verujem da mu je ovo prijalo kao jedna dobra uvertira za ono što ih čeka. Nije bio ni malo loš. Naravno da uvijek može bolje, ali kažem, već sam pričao uživo o igračima pojedinačno, pa ne bih sada. U svakom slučaju, drago mi je da sam posle mnogo godina došao u Čačak, jeste se malo promenio i u krajnjem slučaju nikad nisam mogao da ga vidim, jer sam dolazio samo na utakmicu i nikad nisam bio u prilici da malo više provedem u Čačku. Doduše, malo nas je omela kiša, ali nije bio uopšte loš dan kada se sve uzme u obzir. Još jedna vrlo bitna stvar, sad mi je otišla suma. Da, hvala Velji i Darku koji su bili tu. Hvala svima koji su komentarisali samim tim što su znali da sam na utakmici preko Instagrama, pa su došli posle da se ispričamo i upoznamo. Vidim da imamo veliki broj gledalaca i u Čačku, tako da, kažem, bilo mi je veliko zadovoljstvo da dođem i da provedem jedno lepo popodne. Matke će sad ovo sve da spakuje u jednu dobru priču koja će trajati neki 15-20 minuta i izvinjavam se za neke možda propuštene prilike da snimim, eto, taj ambijent u jednoj divnoj, klasičnoj kafani i lovac u Ježicama, sve nadrealno, Ježice u sred, neko sam to vezivo, nadam se da je Ježice, neko sam to vezivo za Sloveniju.
onako, kafana, a unutra fenomenalna klopa. I da vidite još neka divna mesta na kojima smo bili, ali prosto, ovo je prvi put, sve sugestije koje budem dobio, trudit ću se da sprovedem, ako uopšte bude bilo interesenata, da ispratite ovo kako izgledao dan u Čačku. U svakom slučaju, veliki pozdrav za sve vas i vidimo se sutra u 21 čas u našem standardnom terminu. Očekujemo i pobednike, to jest prvo plasiranog i treće plasiranog, nisu nam se pridružili prošli put iz objektivnih razloga. Nadam se da će sutra doći i da se družimo i pričamo o novom evroligaškom duplom kolu, to jest prvom u ovoj sezoni, i da malo analiziramo ove utakmice uz vašu pomoć i ono sve što ste pisali. Veliki pozdrav svima i hvala svima što su mi poželili srećan put.